Ana je ušla sa tom pričom da je prsla i da ne može više i da ona želi da uđe unutra, da se ona njemu osveti. Nikakva, da mu se osveti da mu ona, sad će ona njemu tu da kaže sve što ono što ima, što je nju kopala, ona će njega da izbaci na kapiju, da ovo, da ono. Prosto, znači samo da mu kaže to što ima u facu, da provocira tamo vamo, da bi se on osjećao loše. Na neki način mu vrati, ženska sujeta. Ženska sujeta, ja da. Ja mu sve opravdavam. Da. Da. I još mnogo gore stvari opravdavam. Ali ove neke stvari, to, ajde da kažem cinkarenje. Cinkarenje je kad kaže istinu, ali i neistina, i istina, i sve to što ona je izjavila i što je iznala, ima i on iznese dosta. To je samo napomenuo dve, tri stvari, učutao se. Ne sviđa mi se uopšte njegovo ponašanje sad, pogotovo, znači to mi je kriminal. Ne podržavam ga tu uopšte. Mislim, razočarao me u tim nekim stavom. Jel ti znaš neke stvari koje bi Zvezdan mogao da iznese Lani? Znam. Ali mislim, to je nešto što... Postoje mnogi naslovi, neke krivična dela, da je tabletomanka i tako dalje. Jel na tom isto žiri? Nije tabletoman. Mislim, sad tabletomanka. A koje su to stvari? To je nešto vezano za porodicu ili kakve su to? Neko krivična dela? Svakako dela. Ja, šta znači oni? I porodična i ovako jednaka, to tu ima svašta. Mislim, posle toliko godina i nisu 13 godina, by the way, to je 15, 20, koliko su rekli, nego su malo manje. Izvini, molim te samo da provjerim dobro. Moram da se pitam vezano za jedan video koji je postao viralan na internetu, a to je kada se Zvezdan i Ana svađaju pred Filipom Carem, gde on kaže ti si bila deo ekipe. Šta znači to? I onda posle je pokrenuta tema da je saučesnik. Pa znači, da će ti prećutiti to pitanje. Da li je Ana bila saučesnik? Nisam išla s njima. Pa da, to je tako najpametnije. Malopre si pomenula njenu decu. Da li je istina da deca ne žele da joj se jave na telefon kao što je ona iznala to u Zadrsti? Pa istina je, zato što ona rekla deca da izlaze se u dve nedelje. A zbog toga što je slagala? Između ostalog. Da li su deca razočarana zbog njenih postupaka u Zadrsti? Bili su dok sam bila u kontaktu sa ćerkom, sa sinom, s vremena na vreme sam. Ali sa njom, ne zato što je preuzela sa to kuma, da je ona teši, da je ona objašnjava kako funkcioniš reality, pošto ona zna. Tako da... Prosto mi je nemoguće da se ne javiš majci na telefon samo zbog toga što je slagala za dve nedelje, mislim. Moja mama je mogla unutra da ubije nekog, ja bi morala da joj se javim. Pa to ti kažem. Mama je mama. Pa tako je. Pa šta je to, koja je to prekretnica bila gde su one deset do te mere razočarali da neće da se ja? Opet je to ono gde ulazimo, gde su tajne koje ja nisam iznela Lani i koje neću izneti. A ona hoće da iznosi njena čerka i sin i šta god, neki iznosi. Znači tu postoji nešto više, nije samo u dve nedelje. To je moje pitanje. Ključno je dve nedelje. To je onako definitivno. To je glavni razlog, a sad ima i ostalo. Da, da, zato što je stvarno bio veliki problem i ona se stvarno borila sa njima da uđe unutra, stvarno, znači to je ono, na krvi nož, da uđe unutra, pa smo svi pričali sa decom, pa sam onda ja pričala sa, znamo ne rekao ime, sa ćerkom, pa je onda Nikola pričao sa ćerkom, pa smo onda, sin je bio u fazonu, ako ona potvrdi, ćerka, okej. Ako ona pristane, ako ti ona aminuje, okej, ali kao, ja svoje mišljenje ne želim da iznosim jer kao sve mi jedno, ali ona je bila glavni problem i sad tu smo svi pričali sa njom i teško je prihvatila sve to zato što je, mislim, ona je meni rekla ti ne znaš, mama je rekla neće se izblamirati, neće ništa uraditi što ne treba da uradi, zato što smo tupile jezik, koliko, 4, 6... Pripremala mogla si da garantuješ. Ja sam glavu mogla da dam da ona neće ništa od ovoga napraviti, da neće, znači, jedan dan da plače, mu briše suze, drugi dan da mu živo i mrtvo, pa onda da mu tu nabije... Ma meni od kada je krenulo to sa Bulićem, to mi je onda tek bilo nejasno. Tek mi tu ništa nije bilo jasno. Da, otkud Bulić u cele te priči? Ma nemam pojma, čovjek se pojavio nijetkuda, mislim, u njenoj priči. Pa dobro, ona ga je pozvala. Pa da, ali mislim, kakve veze ima Bulić sad sa celom ovom pričom? Da. Kao njen bivši dečko, što sad ne razumem, sad se ja svađam sa bivšim mužem i kao uzem, ili se svađam sa dečkom i ne pomerim bivšeg muža, ajde i muž kao muž, ali ovo... Pritom ovo je ljubav iz detinjstva, ono, da. I tu mi nije bilo jasno šta je tela, mislim, znam šta je tela s tim da uradi. Pa da zaplaši Zvezdana, ali tako?
Pa zaplaši, da. Ili je Zvezdan ljubomoran na Bujića, ili je sujetan? Pa svaki pečko, tvoj muž, verenik, što da ti je na bivšeg, s kojim si nešto bitnije imala, jer oni su imali tu ljubav kako su imali. Da, ali to je klinačka ljubav, opet. Jeste, ali opet, znaš, ajde kao da je ljubav. Možda je više do imena. Tako da je, pa... Više do imena. Da li ti smataš da se Zvezdan plaši Bulića? Ne. U kom smislu misliš? Pa u smislu, pa da, u tom smislu. Ne, u smislu da može nešto da mu napravi kad izađe, pošto on često to pominje. Mislim da Bulić to ne zanima. Da. Mislim da Bulić je boli ovo, verujem, za celu priču, za reality, za ovo, za ono. E, ovako, ajde sad ću ovdje vama da kažem ono što ja zaista mislim. Acu Bulić sam ja, tako da to sasvim slučajno upoznala, ja sam čovjeka kad sam videla po portalima, njega nisam prepoznala. Ali sam ga sasvim slučajno upoznala preko mog bivšeg dečka i u jednom klubu, kafani, kako da nazovem, što je taj moj bivši držao. Tu smo se upoznali i on je tu provodio noć i noć. I tako sam ja znala ko je taj čovjek. Mislim, čuva. Za oca već druga priča. E sad, neću. Ajde. Opet su napravljeni klipovi, gde u live-u kaže mi niko nije znao za nasilje. Niko! Niko živi. Niko. Kuma koja je bila 24 sata nije znao za nasilje. Znači nisi videla nijednu modricu. Aca koji si isto gradio, ne, ja nisam znao. E onda su jednom svi se setili da znaju, setili su se, a niko napolju nije reagovao. Znači, meni je to dno dna. Ne zanima me ni ko je Aca Bulić, ni šta je Aca Bulić, ni ko je Kvečavenda Milena, to jest Milena sa prezimenom bivšeg muža. Ne zanima me ni njen bivši muž, meni su oni svi isti, niti se plaši bilo koga, niti me boli dupe da se plaši bilo koga. Oni su meni svi smiješni zato što nisu reagovali napolju ako su znali. Da, a znali su, jer oni svi ne da tvrde čvrsto, nego su prosto upućeni u svaki detalj gdje ovaj nju izbacivo golu na ulicu, ovako, onako, sve su oni sad jednom se setili da znaju, da je Milena sekirom gađala Zvezdana i ostalo, to se sve znalo, pa što tad niste reagovali, što tad niste spasili, što tad nisi u policiju podnala prije, što tad nisi kad već ideš preko policije, ili ako hoćeš preko nekim drugim putem, pa da je Aca pozvao onako kao muškarci s jednom kažem u razvoru, aj sad da popričamo i ti. Gle, ona moja bivša devojka, ja nju volim, ne volim na taj način. Da. Ako možeš da iskuliraš, ako ne možeš, možemo da rešimo, muškarci smo jebi da rešavat ćemo, pa ćerat ćemo se. Znači, tu vrstu zaštite onda i pruži. Ona da i pruži ovu vrstu zaštite koju je sad pruža, mislim. Ali naravno svaki put se spomene taj neki njen salon koji je, hajde ovaj zatvoren, ne znam njen, gde više. Moram te pitan sad kad smo kod Milene, na kratko ima i snimak gde ona pozdravlja Milenu, kada je pominjala advokate da se tuže, Marija Kulić i ostalo, i Zvezdan je napolju pitao, a ko je Milena? Da, Zvezdan nije znao ko je Milena. Ne znam ko je Milena. I onda je Ana njemu rekla, pa moja Milena. Zato što je ona spominjala, ne, to je izvučeno i pogrešno iz konteksta, zato što je ona spominjala Mariju, kumu, pa onda Milenu, pa Milicu, pa razumeš 10 imena. Milena nije kuma, pa zato vratno se zbunja. I onda je, kad je bilo to, onda on rekao kao, a ko je Milena? A ko je Milena? Da, ona kaže, pa moja drugarica. Kapiraš? I onda je, on je u stvari njoj teo, ne Ani, nego njoj to da uradi. Mislim da je dado znanje da je totalno TNL, totalno nebitan lik što je moj brat rekao. Šta se dogodilo sa salonom? Isto su bili neki naslovi da njena ćerka radi u salonu, je li tako? Anina? Pa njen je salon. Da, i da je taj salon, da su ne znam, da li je razbucan ili su ga izlomili neki koji fanatici. Ne znam, nikakvim nisam pa kapiram da bi pisalo o tome. Pa da, pa to... Desilo tako da mislim da to samo... Ko je to izjavio? Vjerojatno kumica. Ne, bilo je, ne mnogo sa tim neko je izjavio, da, neki portal je pisao, nemoj sa tim koji. Da, dobro. Znači, deca ne trpe na taj način nasilje ili ne znam ja, u školi ili haos zbog Zvezdane Jane. Pa ne, bilo samo poziva, razmoranje gde je par ljudi pozvalo, sad ću ti kažem da su pozvali i bivšeg mog, da su njega zvali za neke pare.